Ćao ekipa, petak je i impostacije su spuštene, to znači samo jedno. Ovog petka sa mnom je glumac. Ovako ću biti slobodna da kažem, neko ko je izuzetno skroman, jer kada sam se pripremala za emisiju, shvatim da ti zaista imaš toliko uloga i toliko nastupajućih momenata i na daskama koje život znače i na ekranima, ali ne samo to, nego ajde što si glumac i to dobar, ajde što dobro pevaš, nego što si lep. Gde si? Slaven, došlo je sa nama danas. Ćao, ćao. Poštovanje, kako ste? Ništa manje. Hvala ti za ovu najavu, stvarno. Posebno volim kad ugostim ljude koji su iz Vojvodine, pa su još i dođoši, pa hoću sada da kažeš njima, kako se izgovara to tvoje prezime? Pa, u suštini kao izgovaraju ga došlo, a to je došlo. Sa tvojim zvučnim imenom i prezimenom može čovjek da se igra, onda se ti igraš sa svojom, to jest pozivom svojim životnim, a to je gluma, svuda te ima, a nema te nigde. Jel' tako nekako? Pa ne znam, da. Prvo to za prezime sam se naslušao, to došlo, otišlo i sve ostalo, jako puno različitih verzija toga. Što se tiče glume, pa da, nekako gledam da se bavim svojim poslom i da tu negde i stanem. Tako da, postoje neki razni projekti u kojima sam bio, ja sad možda nešto u zadnje vreme se slabije kao pojavljujem ili nešta već, ali između ostalog, jer mi fali ova vrsta razgovora gde imaš dovoljno prostora, pa sad kao možeš nešto i da kažeš, a da nije samo kao 5 minuta kako bilo, super bilo, šta je bilo, lepo bilo, s kim si sarađivao, sa tim ljudima isto je bilo jako simpatično i tako dalje. Ma pričat ćemo o svemu i svačemu, dobar si mi tu materijal, volim takve ljude kao što si ti. Sombor je negde onako prva mapica kada si ti u pitanju. Ah, taj Sombor, jedan lepi austrougarski gradić. Tu su negde bile vjerojatno i tvoje prve uloge, a onda si došao ovdje, pazi ovo, kako nas radi ovo porijeklo. I onda počinje čitavo ludilo u Beogradu. Kada ja dolazim u Beograd i susrećem se sa tom kulturnom scenom, vidim te na Terazijama, na čujim Terazijama, priča je onako sinkretizovana, dakle umetnost na jednom mestu i muzika i ples i gluma i čini se da ti to baš dobro ide, da to voliš, jel? Pa da, meni prva predstava mi je bila na Terazijama, to sad smo pričali, Zdravko Čolić, tamo sam učio bukvalno da hodam na sceni, sve te neke prve stvari, zato što koliko god ti bio na akademiji, šta znam, kad se prvi put susretneš sa publikom, sa svim tim, jako puno učiš. I nekako sam tamo počeo i trenutno sam član pozorišta na Terazijama i stvarno uživam dok igram mjuzikle. Oni jesu komplikovani, to stvarno nekad zna da bude i teško i frustrirajuće, zato što imaš i glumačke i pevačke i koreografske probe i tako dalje, ali na kraju taj rezultat i komunikacija sa publikom je nešto što zbog čega sve ovo isplati, tako da. Gledala sam te u Fantomu, tu si mi se baš dopao, ovako, pohvale idu tebi, a ko je tebi možda favorit od svih Terazijama? Koja je uloga? Aha, pa znaš šta, ja možda najviše volim da igram s druge strane Jastoga. To su Bajagine pesme sve i to je onako, to je domaći tekst koji smo počeli da radimo, on je sad bio ovakav ili onakav, onda smo ga menjali usput, prilagodili smo stvari, radili smo za vreme korone, tako da je i režija prilagođena tome da smo svi sve vreme upućeni ka publici, da bi što manje bilo ovih kontakta međusobnog. I tu igram sa ansamblom pozorišta na Terazijama, sa divnim mojim kolegama, ali glavna partnerka mi je Milana Živanović, sa kojom obožavam da igram. I ispostavilo se, pogotovo za vreme korone, dok je ono bilo kao, ne znam, trećina publike je mogla da uđe ili šta već, da smo pravili bukvalno najbolju žurku u gradu, znaš, ono, ljudi dođu i onda izađu posle toga presrećni i mi se isto provedemo i nekako sam zbog svega toga zavolao tu predstavu. Aj sad iskreno, da. Aj sad iskreno, da li si, koliko si imao dodira sa Bajaginom muzikom pre tog mjuzikla i šta se dešava kad zapravo otkriješ Bajaginu muziku kad moraš da budeš upućena to? Ne, pa znaš šta, ti kao sve Bajagine pesme znaš, to je koji sa Čolićem, znaš, ti se iznenadiš koliko znaš, na primer, na Bašte festu, to je festival kratkog filma, organizuju drugari moji u Bajinoj Bašti, oni tamo imaju tradicionalno to Čola večer. Ja prvi put kad sam bio na Čola večeri, sam bio šokiran time koliko ja pesama znam i koliko znam gotovo i sve tekstove, a nekako da
mislim, ne pamtim da sam kao ukucao na YouTube-u Zdravko Čolić, pa ću sad da ga slušam, znaš. Tako da su to, Čola Bajaga su ti neki opšte prisutni autori koje, s kojima smo odrasli, koji su nekako ti upisani u DNK. I onda na neki način sam otkrivao ponovo Bajagu, ali suštinski sam većinu tih stvari znao. Tipa, ne znam, 20. vek, ne znam da li sam čuo tu pesmu. Ranije verovatno jesam, ali sam se bio iznenadio kao koliko je gotivna i tako te neke stvari. I drugo, meni je bilo zanimljivo to što ću ja da pevam Bajagu. Mislim, Bajaga je jako specifičan. Ali imaš tu impostaciju. Ma ovo je sad nešto kao rano jutarnje. Inače sam ono tenor. Da, to mi je bilo zanimljivo, kao kako ja sada otpevam Bajagu, to ne kako može da... Kako Bajaga da se peva uveče, kako Bajaga, evo da vas pitam. Ne, ali nego to ni ne može da se, znaš, ne može da zvuči nikad ni približno tome što je on otpevao, ali našli smo neku foru da to bude nekako autentično i lično naše, pa... I eto, super mi je ta predstava. Tu su još i Brodvejske vragolije i Flash Dance, dakle poziv za sve vas koji ste propustili da gledate bilo šta na Terazijama, lično meni favorit, a verujem i svi koji da se apsolutno zaljube, kao i ti otprilike, verujem da si zaljubio na tu scenu. Da, ne, volim, stvarno. Ali dobro, onda sad ove koje su... Ali vidim, nama je drugačiji odnos, mislim, pazi, ja kao bavim se time, tako da ti posle nekog vremena već počneš da podrazumevaš neke stvari, ali jeste da, ona scena je stvarno fantastična i divno je što je pozorište non-stop puno. Mislim, na Terazijama je jedna jako specifična situacija u kojoj kada izađe repertoar, postoje redovi za karte i onda to, ja ako treba da uvedem neke goste, bukvalno zove mesec dana unapred kao, ja molim vas da ostavite. Dobro, tu na malim ekranima bio je Urgentni centar i Biser Bojane i Vojna akademija i svuda si bio u ovim pretečama, možda, a tako ću slavno kažem hiperprodukcije. Sada se dešava ta jedna hiperprodukcija, pa i kad je baš Viktor Savić bio ovde, pričala sam s njim o tome, da li je ta hiperprodukcija dobra za vas glumce ili nije dobra? Šta ti misliš o tom? Ne znaš šta, to je sad pitanje toga ko radi, na koji način radi, znači ko su autori i ko je produkcioni tim i da li prosto postoje neki, da su zadovoljeni neki elementarni standardi toga, mislim, na koji način bi trebalo neke stvari da se rade. Sad, pričao sam sa nekim ljudima, tipa, ne znam, The Crown ili tako neke stvari, se bukvalno radi jedna scena dnevno. Znaš, ti sad imaš situaciju u kojoj se radi epizoda dnevno kod nas, što je... To uvijek sad, Tamara Krcunović je jednom priliku rekla, bili smo, nešto smo držali, neko, ne znam, neki razgovor o glumi sa studentima i šta znam. I ona je rekla u jednom trenutku, kao, pa voljela bi da vidim Nicole Kidman kako igra u srpskom Urgentnom centru, znaš, kao, u smislu, taj tempo i to, stvarno se ispostavi da su naši glumci zapravo genijalni, zato što ti u toj vrsti rada je jako, jako je teško da ti sad dobro to odglumiš ili da bude to prirodno, pogotovo kada imaš, ne znam, 30 strana teksta koje trebaš da snimiš. A stigneš da se obraduješ nekoj seriji u toj hiperprodukciji, stigneš da se obraduješ nekoj sceni ili sve nekako sad već radiš mehanički? Ili da li pamtiš nešto konkretno da ti se baš dopalo i da si ti uživao poslednji put? Vidi, ti kad počneš da radiš mehanički, suštinski si ono mrtav čovek. Mislim, bilo šta, ne samo glumu, a što se tiče glume, s obzirom da gluma mora da bude neki život, onda je to, kad počneš da radiš mehanički, nekako sigurno nije dobro. Pa imao sam sada, evo, baš sad nedavno to Branilac, to jedva čekam sada da vidim šta kako, zato što sam dobio jedan scenario koji je potpuno bio neočekivan. Ja kad su mi ga poslali, ja sam ih zvao i pitao sam, jeste li stvarno hteli meni ovo da date, kao da igram? I oni su rekli da. Zato što sam ja do sada uglavnom igrao sve neke kao urbane momke, a ovde sam dobio priliku da igram nekog gorštak čovek koji je to sa Golije, odnosno mi sad ne preciziramo tačno ništa kako, ali koji je to odrastao u sredi divljine, koji slabo priča, koji ima jedan potpuno ruralni kodeks u glavi kom se izdešavaju neke onako antičke stvari. I to me stvarno pokrenulo, zato što me izmestilo iz nečega što mi je već poznato, zato što sam imao jako dobar materijal, zato što su mi saradnici bili divni, ne znam, Nevena...
sad ako opet pogrešim ime, znači, da se Neverom igram u Flash Dance-u, znači, to je koleginica Nevena Neranđić. Biće me ovo, ja ovo ne smijem da gledam, ovo ne smijem da gledam, zato što sam tipa, izgrešio sam ime jedno 4 puta dok sam gostao i bila je i ne znam šta je sve bilo, Naranđić, razne neke imala opcije, nebitno, nego Nevena i ja već se poznajemo i divno nam je bilo da igramo, ne znam, Tanja Pjevac koja je fantastična glumica i generalno ceo taj autorski tim i sad, eto, to jedva čekam i to me baš učinilo onako da se osjećam kao, ja da čekam da vidim ovo, znaš, zato što sam morao da se uložim na potpuno novi način u to. Mm-hmm. Ja se sjećaš prvog zarađenog novca od glume? Od glume? Da, baš od glume. Prvi angažman. I da li sjećaš koliko je to tada bilo? Koliko si dobio tada love? A, čekaj, pa možda kad smo radili ono neku dečju predstavu na faksu. Aha. Radili smo dečju predstavu na faksu koja se zvala Damojed. Mm-hmm. Damojed, igrali smo je u ovom, tamo kod akademije, teatar 78 ili kako se već zove, u Resavskoj. I jako je bilo smešno, zato smo prvo mi bili neozbiljni, onda dešavale se razne neke stvari, mislim to kao, naprimjer, zaključak predstave, ljubav je najvrednija na svetu ovom, a onda mi dođemo i sad kreće neki smeh, kao potpuno neopravdani, ne znam zašto. I ovaj čovjek izgovara, ljubav je najvrednija. I mi svi kao, daško, ovim ljudi publici, ove, ali, tipa, dobijali smo nešto 170 dinara kad se to podeli. Po satu. ne, za sve, za sve. I onda kao sednemo u kafić ispred, naručimo našu na limunadu, pojedemo putar kiflu ili šta je već bilo tamo i kao, što je dobar angažman bio. Ali danas može se živjeti od glume? Ili je to baš individualna stvar? Pa je, mislim, to, da, to dosta zavisi od toga ko koliko radi i kako mu se već zadesilo ili kako iskoristio te šanse. Nas ima jako puno. Izlazi, znači imaš Novosadsku, Beogradsku, Prištinsku, Nišku. Banja Luka takođe. Nije, dobro, da, Banja Luka koja opet gravitira ka vamo. Ne znam, pa da, imaš BK, to bivši BK, Akademiju umetnosti, Akademiju lepih umetnosti, sad ti izračunaš tipa nas 80 izlazi godišnje. Uh-huh. A ukupno sve ove ljude koje gledate na televiziji, to možda 100 ljudi. A jel gledam malo naše tržište sada ka vani, jel ima prostora da se ode malo preko i taj Netflix, te neke produkcije nekako da nam zamirišu ovde, jel može to? Pa kod nas sad dosta snimaju Amerikanci sad, oni ne snimaju neke A produkcije baš, nego snimaju tako neke... Jesi imao ponude neke za vani? Pa ne, jedino što sam, išao sam jedan casting u Švedsku, sam išao baš za, da li Netflix ili HBO, ne znam šta je bilo. I tu se nešto malo dešavalo, na kraju se nije desilo. Upoznao sam neke ljude po tim festivalima i šta znam, pa smo pregovarali o nekim filmovima, jedna čak stvar možda se eventualno i desi, ali ja to sve nekako posmatram kao ako bude, bit će. Mm-hmm. Mislim, najdalje što sam snimao je bilo zapravo u Hrvatskoj, sam snimao Crno-bijeli svet, ovu njihovu seriju koja je na HRT-u i to mi je bilo predivno. Zato što gde god da se mrdneš malo iz već poznatog, odjednom je nekako zanimljivije. Mm-hmm. Sad se snimao i neki kratki film isto tamo u Hrvatskoj. Ali misliš da je to stvar odluke, kao Nikola Đuričko sad tako pišu zašto sam otišao u Ameriku, ali misliš da je to samo odluka, spakuješ kofer i sad ako se ti nađeš tamo u nekom lokalitetu, naprimjer preko bare i samo prosto kreneš da ideš na te audicije ili kako već nađeš agenta, da. Misliš da je to tako laganija priča i da je stvar odluke ili baš moraš da imaš sreću? Ja ne znam, to je prva stvar, zato što nisam uzeo pa otišao, ali iz onoga malo, znaš, tipa, ja sam imao tako neka nenormalna iskustva, zato što, tipa, prvi film moj, pa nama je završio u Kanu. Prvi film, sa žena škole, tek sam upoznao vamo industriju, što znam, i onda odeš tamo i onda shvatiš koliko smo mi suštinski i neozbiljni, znaš, koliko naša industrija, prosto ti uđeš u posao, onda te ljudi posle zovu i tako dalje. Ti u Americi, makar koliko ja znam, i u većini tih nekih ozbiljnijih industrija, ne možeš uopšte ni da priđeš bilo kakvom castingu ako nemaš agenta, znači niko tebe neće zove, nego mora da komunicira sa tvojim agentom o svemu tome, što tebi obezbeđuje bolje uslove itd. Kod nas je to sve, kako se već dogovorimo. Tako da mislim da je to dosta komplikovano i to što je Đuričko radio je neverovatna stvar.
zato što uopšte nije jednostavno, pazi, u LA-u su valjda svi ljudi glumci, ono, od konobara do, ne znam, ljudi koji se bave, ne znam čime, prodajom nekretnina, mislim da su svi glumci, svi samo čekaju priliku da nekako se pojave negde, tako da ne bih se ja baš nešto pretrano to petljao, ako me neko ne bi pozvao i rekao, druže, evo ga, za tebe ova uloga. E sad, nadam se da će kod nas nekako više da bude ti castinga. Ono što nisam znala dok se u stvari prvi put nešto nismo i čuli ili prepisivali, dogovarali oko emisije, da si ti u stvari vrlo ovako jedan zabavan tip i da voliš da se šališ, ali to nekako ide uz vas glumce, vi ne možete zamisliti ni dan, ni proces, ni bilo šta bez smeha. Jesi li zato izabrao glumu ili je postao neki drugi razlog? Vidim da ti je bitan taj smeh, ta zabava. Znaš šta, mislim, ono, nekako, ne treba sebe previše ozbiljno shvatiti, meni je dosta dugo trebalo to da naučim i kad god postaneš ono nešto sušto ozbiljan, to nije dobro. Petog razreda sam krenuo da idem na taj dramski studio i mislim da nije ni do smeha i toga, nego i više mi je stvarno bio to neki prostor igre, mi smo se, ne znam, ti počeš raditi tako neke vežbe, to tipa TV, pa sad, ne znam, ona ti menja kanale, ti treba da odradiš 5-6 različitih TV programa. I meni je to bio neki prostor za igru i za maštu, znaš. Jako često je kod nas na neki način ta mašta dosta osujećena, znaš. Svi ti non stop nešto viču, kao ćutine, talasa, evo i sad ti tu nešto izmišljaš. Vrelu vodu ili hladnu vodu, šta već kako ide. Nego to, uzmi to, realnost je takva i takva, bla bla bla. A u pozorištu ti možeš nekako da, ne znam, brate, ako na kraju krajeva možeš da hodaš na rukama i da se pretvaraš da je to, mislim da se pretvaraš, da to bude postupak da svi hodaju na rukama celu predstavu. Ja bih volao da vidim takvu predstavu, ali, znaš, to je dosta zabavno, izmeštate iz onog već poznatog i terate na neki način da misliš van onoga što je tebi blisko i isto je nevjerojatno kasnije kada počneš da radiš predstave, likove, kad se baviš određenim životnim pričama, jeste to što ti razvijaš nevjerojatnu dozu empatije prema svim tim ljudima i počneš da kapiraš da ono, većina ljudi ima razloge zašto se ponaša tako i da niko nije baš ono sad uzmeš i da mu dođeš kao ja vidi ovaj kao degenerik. Nego da, što je meni bilo jako privlačno, meni je to bilo, nekako mi je bio alat za razumevanje sveta. Šta je najteže, a šta je najlakše u tvom poslu? Pa najteže da se glumi. Ono da ti, mislim, jel ti se desno kad ti nije ni do čega, da ne možeš da ideš na posao? A pazi, ima hiljadu tih nekih stvari, to kao ako snimaš 2 meseca, 6+1, to mi tako zovemo, imaš to 6 dana snimanje, 1 dan pauza, ako snimaš to po epizodu dnevno, prosto nakon mesec dana si u pozonu zašto se ja bavim ovim uopšte, jer to nije prirodan tempo, to spada u tu vrstu hiperprodukcije. A kada dobiješ neke tako zanimljive stvari gde možeš da kopaš po sebi, gde možeš stvarno se povežeš sa tim što radiš i gde možeš da proizvedeš neku čistu emociju, to su onda, i još ako uspeš da to sve uradiš na prirodan i autentičan način, to su onda one stvari ko kad si zaljubljen, pa posle toga te kao, naš, ono, 10 dana imaš u stomaku taj neki osjećaj i baš te briga šta se dešava oko tebe. A ili ćemo da kažemo da je to onda najlepše, taj osjećaj, a? Pa ili jeste, znaš, kada osjetiš kao, pa vidi, kao, mislim, ja stvarno ovo mogu. Mm-hmm. A sad, da ne ulazim u sve to, ali kao dosta je zeznuta i opipljiva ta stvar, pogotovo kada si na snimanju ili u pozorištu još gore, zato što ti moraš da ponoviš uvek iznova nešto, da uvek iznova osvojiš istu emociju i da prođeš isti put, što mislim, ajde te neko u životu natera da to radi. Moram da još ovako jednu ozbiljnu temu, pa ćemo da malo se opustimo, imam da pričam s tobom o lifestyle-u, putovanjima, znači nisi normalna da sve ideš, ne možeš čovjek da te uhvati, ali ovo me zanima, živimo u nekom jako čudnom vremenu gde ste vi glumci i sportisti, ajde da kažem, disciplinovani u vašim branšama, pa ste nekako konzervatori fokusa, pričali smo sad o tome mi ovde, šta hoću da ti kažem, nemamo bre vremena ništa da gledamo, ništa da čujemo, a vi morate.
vi morate da čitate, morate da slušate, morate da učite, jel tako? I onda, verovatno, ti možeš da gledaš neki klip duže od 30 sekundi. Pa mogu, mislim, da, to, pa to se vežba, znaš. To je sad ovo, neko gleda neki kao film, art house film koji je kao to festivalski, šta već kao jako mi je sporo, ne znam šta. To prosto mora čovjek malo se navikne da ne možeš uvek da dobijaš samo informacije, nego da postoji i gomila nekih drugih stvari koje možda usvojiš paralelno. Ali vidiš, što se mene tiče, to je stvar ono neke lične discipline, kao ja sam sam sebe maltretirao, kao okej, sad uzmi pa čitaj pred spavanje, znaš, završi tu knjigu ili, mislim, mi smo svi ta generacija, ja sam 91. godište, znači nisam imao od starta mobilni, ali vrlo brzo sam ukačio to, mobilne klipove od po 15 sekundi, šta znam. Tako da i mene sve to vuklo na neku drugu stranu i ja kapiram da mi, to prosto je nenormalna količina informacija kojom se baviš, ali brate mili, za bilo kakav posvećen rad stvarno moraš da uzmeš vreme i da se malo fokusiraš. Ja slušaš poruke na 1.5 na WhatsAppu? E, ne! Nedavno sam otkrio to i shvatio sam, ako je nešto predugo, onda pustim, da. A jel preskačeš neke poruke? Kako misliš? Jel neke poruke ostanu nepročitane? Da, imam to. Jel ti neko zamera od prijatelja kako nešto nisi pročitao ili preslušao? No ja smatram taj koncept to kao što sad ja imam mobilni, pa sad kao moram ti odgovorim odmah čim si mi. Ja ću da odgovorim kada valjda ja odlučim da odgovorim. Zadržavam to pravo da nekako kontrolišem svoje vreme. A pozivi? Šta da znače? Kako misliš? Pa, šta znači kad te neko zove, šta znači poruka? Za tebe. Ja više volim da se čujem. Više volim da to završimo nekako pozivom. A vidiš, zato sam te sad sprovela kroz ovo da ti pokažem da vi zapravo jeste konzervatori fokusa. Zaista jeste. Šta si ti sve, Slavene, radio u svom životu? Pa kao googlamo tebi, pa kao karate, pa ne znam ni ja, ne znam, Terazije, ozbiljni komadi, neozbiljni komadi, onda neke sumnjive uloge za ova podneblja, zašto se ljubiš sa muškarcem u neko, pa onda gej ikona 2016. godine. Šta od toga tebi sve smeta, a šta ti ne smeta kad pročitaš o sebi? Ništa mi ne smeta zato što dosta stvari koje pročitaš zapravo niđe veze sa životom. I mislim, to se naš malo teže, to tipa generacije naših roditelja da shvate, da su mediji umeđu vremenu dobili jednu novu dimenziju koja je nešto kao neki meta realnost neka, znaš, koja je tako pomešana, malo jeste, malo nije, malo možda ubaciš šta god dođeš. Toga da suštinski mi ništa ne smeta, baš volim što sam prošao tako neke razne stvari. Evo, juče sam prvi put skio na vodi i sad sam to, znaš, tako sad mi je to sve zanimljivo da prolazim te neke nove stvari, zato što vidiš, brate, za šta si sposoban, za šta nisi, znaš. Jedan si od ljudi koji promovišu taj mladalački lifestyle exit. Šta imaš da kažeš? Ja nisam, evo, ja sam prvi put ove godine bio na exit. Zaista? Da. I jednom sam bio, kad sam upisivao faks, sam bio na onim nekim žurkama oko exita, znaš, ono kada kao. E, i sad sam prvi put bio na exitu i to isto tako mi ljudi nisu verovali. Ja kao, gde je ovde, ne znam nešto. Ja rekao, druže, prvi put sam tu, kao, ne. I tako. I kako je bilo? Pa dobro je bilo. Dobro je bilo. Malo sam ja sad već izašao iz toga da mogu da ostanem do 7 ujutro. To mi je sad dosta, onako, naporno mi je sad već. A muzika? Pa vidi, mi smo bili, šta je bilo tada? Ali dobro, bili smo na dance areni na kraju, uglavnom. I super mi je bilo, super festival, sve kao, izđuskali smo se, šta znam. Jedino što se ja malo izašao iz tog ritma života da mogu da zaspim ujutru. Voliš da spavaš onako na vreme? Ma ja sad volim sve na vreme, ja sad stvarno trudim sve to. Ah, te 30. Ne, da. Ne, sad se sve trudim to što nekako samo nešto prema sebi. Ranije sam obavio sve to, valjda na vreme, i onda sad znam da mi nema sad nešto nekog preteranog zadovoljstva u svemu tome. Volim super muziku, sve mi je to u redu,
zabavno je, super, mislim, bio sam sa super ekipom, ali tako neka ta fizička iznurivanja, osim ako nisu baš nešto za posao, su mi bespotrebno. E, interesantna mi je ona stvar i moram da te pitam vezano za društvenu odgovornost i angažovanje. Da li misliš da glumci treba isključivo da se bave svojim poslom ili misliš da treba se oglase na određene teme? Ja mislim svak treba da radi što hoće. Aha. Mislim, stvarno je stvar ono nekog ličnog izbora, znaš, kao da li hoćeš da se baviš nečim ili nećeš da se baviš. Ok, neki medijski prostor koji ti dobijaš je, nosi određenu vrstu odgovornosti u odnosu na to šta ti izgovaraš u tom javnom prostoru na taj način, ali tebe niko, mislim da nije nikakva obaveza da ti uopšte budeš prisutan u svemu tome. Mm-hmm. Sa druge strane, a ukoliko već izabereš, lepo je da određene stvari možeš da pomeraš. Sa treće strane, teško da bilo šta što si ti kao izrekao kao neka javna ličnost u tom prostoru neće doživjeti određenu vrstu konteksta koji uopšte ne zavisi od tebe, tako da čini mi se da je možda najdirektniji način da se stvarno obratiš ljudima jeste umetnost, odnosno jeste to što radiš. Ma kako si to dobro napravio sebi, kako si napravio dobar taj prostor za sebe. A onda si počeo da putuješ. Da. Onda si počeo da putuješ, bio si nekim nevjerovatnim mestima. Ja ću te pitati ono što mene zanima. Machu Picchu, Peru, Belize, hej, bila sam u Sočiju, ne znam, ima već 4-5 godina kada su mi dali zastavu. I tada sam zapravo prvi put susrela sa tom zastavom da sam morala da googlam, aha, Belize, kakva država. A ti, kada si bio tamo, jesi li to pomislio isto? Ne, znaš šta, to je čudno, ja stalno mi je to prvo, pa to mi je prvo možda to daleko putovanje, ili sam pre toga bio na Baliju, ne znam. Mi smo išli smo na festival u Texas, pored mene. I onda smo Kristina Popović i ja odlučili, pošto nam je blizu Beliz, a već smo prešli toliki put, ona je tad ronila i to tamo ima neke čuveno mesto za ronjenje, gde kao postoji u sred okeana, to je okean. Neki korali, jel? Nije okean, to je Karipsko more, gde postoji neka rupa ogromna kao krater neki, gde se roni. I onda je njoj to bilo zanimljivo, a meni je bilo zanimljivo da ležim na plaži i da ovako okrećem se i da gledam. Stvarno je suludo, prvo mi je bilo suluda ta Amerika, pošto sam tad prvi put bio i tu sam bio u Houstonu kao Texas. Sve je preveliko, sve stvarno izgleda kao iz filmova i imaš osjećaj kao, čekaj brate, ovo postoji stvarno, pošto si toliko gledao svega toga da nekako više ne znaš da li je to sad neka hollywoodska stvar ili šta. A onda smo otišli na taj Belize i kao gde gore se okreneš i ufotkaš nešto, izgleda kao wallpaper i isto si potpuno ono šokiran tom činjenicom, ali meni zapravo ok sve to što ti vidiš i kao svaka ta zemlja je različita. Meni je zapravo najzanimljivije kod svih tih putovanja uvek bilo to što ti kao odeš 1000 km desno ili levo i odjednom gomila gluposti kojima se ti baviš ceo život ne važe. Ili su kao, mislim, ovi ljudi jedu bube, znaš. I kao, stvarno sam im ukusna bube. I kao, to je okej. Mislim, ću kažem, da onda shvatiš da je većina stvari koje smo mi usvojili kao neka svoja lična verovanja, suštinski, ono, nekakvi socijalni konstrukti oko kojih se nešto maltretiraš, nema nikakve potrebe. I onda vraćamo se na ono, ne treba sebe i sve to kome živimo da shvatimo previše ozbiljno, jel? Pa i to, i ne, suviše striktno, znaš, kao stvarno, ono, pusti da žive kako hoće. Sad ti bi nosila hijab da si 600 km u levo. Jesi li nekad pomislio da se preseliš kada si video sve to, ili si uvijek rekao, ma sve to je interesantno, ali ostajem ja ovde? Pa nisam imao nikad... Zov divljine. Da, nisam imao nikad to da kao želim da se sad, da se preselim negde. Bilo mi je sve to zanimljivo, ali kao s druge strane opet navikao sam na ovo nešto što mi je život ovde i nije ni to, nego tu su mi prijatelji, tu mi je to čime se bavim, ovde mi je kao život. A mislim da to ne, i to sa selidbom, znaš, kao, osim ako nemaš neki plan konkretan, nema baš ni neke potrebe, i uglavnom ljudi nešto beže, znaš. Hvala ti na ovome. U stvari, danas su se putovanja vrlo često pretvorila u beg.
Pa da, znaš. No, tako, hvala. Meni se to promenilo, tipa, posle nekog vremena, kao stvarno sam imao ono, vratim se i ono sam u depri, kao, bože, kao, šta sam. A to ne treba tako da bude? Sad više nemam ništa. Aha. Mislim, sad mi je nekako kao to bio neki iskok i onda se vraćam vamo gde kao... Ajde, zemlja favorite da čujem za tebe. A ja, ne znam, sve je zanimljivo. Pazi, uf, super mi je bio taj istok, super mi je bio Bali, sve mi je to bilo kao, stvarno ima specijalnu neku energiju to ostrvo, oni su svi, imaju taj neki kolektivni identitet, mislim, to je sad, ovo je sve moje lično iskustvo, nema nikakve veze sa, ono, istinama iz knjige za istoriju ili geografiju, ovaj, imaju taj neki kolektivni identitet, znaš to, mnogo ih je i svi su tako nešto strašno pobožni, to Hindu su svi. To je jedino ostrvo, to je zapravo ostrvo u Indoneziji koje je ostalo Hindu, oni su svi ostali su muslimani, tako da je potpuno različito što se tiče verovanja. I prelepo je. I to je, mislim, ono, džungla i dosta je jeftino. Tad sam prvi put se osetio, pošto ja inače idem na ta putovanja, kako je neka suluda situacija, tad je bio eruptirao onaj vulkan neki. I kao, gotovo nije bilo turiste, onda je sve bilo još dodatno jeftino i tad sam se prvi put osetio kao da smo mi kao Srbi negde bogati, znaš, kao, aha, znaš, malo sam dobio kao neki informaciju o tome kao kako se osjećaju Amerikanci ili Rusi gde god da odu, razumeš? Pa sam bio znam kao, wow, kao, čekaj meni ovo kao 2 evra, kao njemu stvarno znači. Ovaj, to mi je bilo tamo prelepo, cela ta stvar i to je super, tipa da odeš, ono, iskuliraš, meditiraš, ne znam ja. Ali, mene, na primjer, Zanzibar oduševio. Afrika, tad sam prvi put bio, nije to baš i ta prava Afrika, ali neka, ono, turistička varijanta. Ovaj, zato što su, mislim, neverovatno, svi džuskaju po ceo dan, niko ne gleda u mobilne telefone, druže se svi to po ulicama, stalno je neka akcija, oni su siromašni do krajnjih granica, ali su svi nasmejani i srećni. Jesi probao Kubu? Nisam bio. E, probaj Kubu. E, i onda mi je to je nešto slično vamo Latinskoj Americi, ali su mi ovi Afrikanci bili još da, luđi u svemu da. Tome. A vamo dole u Peru sam išao, ono, imao sam nekih specijalnih pobuda. Ovaj, tako da je to isto bilo onako dosta specijalno, ali mi se svidalo to tipa Lima i ne znam šta. Isto taj njihov život, to koliko su neopterećeni određenim stvarima, isto to lagani su, džuskaju, svi se nešto muvaju međusobno, znaš kao energija je potpuno oslobođeni su te neke možda pokajničke dogme, ono religijske koje mi ovde non stop forsiramo. Dobro, dobro, ovo mi je jako interesantno, daj mi jednu preporuku za Bali. Šta ne smeš da ne vidiš? Ali nemoj da ovih obvijesli stvari. Pa obvijesli, mislim, nemam šta drugo, taj Ubud je stvarno prelep. Mm-hmm. To je tamo, mislim, tamo je prelepo. Dobro. I možda nađeš neke genijalne, neke smeštaje i to, i svi ti hramovi, sve je genijalno, sedneš na motorić, 2 evra te vozi čovjek po celom ostrovu i vidiš sve živo, odjednom se nalaziš u džungli, ja sam tamo imao to situaciju, nešto pričam na telefon sa ljudima iz Srbije i mentalno se nalazim ovde i pritom je neki problem, nešto, i onda sedam na motorić, tamo je ta jedna drugarica bila tamo, živjela, završavala neki kurs već 2 godine, nije bitno. Sedam s njom na motoriću i onda skapiram, brate, ti si u džungli, ono, da okolo su neke majmuni, ne znam šta. I onda skapiraš, što se bre nerviraš ti čoveče, na drugom si kraju sveta. I to mi inače bilo genijalno kod tih dalekih putovanja, što znaš da si negde i da sad ako treba nešto da se desi, druže, ja mogu stignem za 2 dana. Mm-hmm. Tako da nema ono kao, sad ću. Koji je tvoj savjet za sve druge ljude da žive oslobođene punim plućima? Pošto vidim da si ti tu dobro izbalansirao i da si u tom polju. Ma, ne, pa ne znam. Pa mislim, ne znam, stvarno ne znam. Svako ima verovatno neki svoj. Svako ima neki svoj sistem, ali kapiram da je jedino što je bitno da nekako budeš u skladu sa sobom. Znaš, da radiš stvari koje te raduju i da, eto. Koja ti je najveća mana? Ajde, brže malo. Pa ne znam, znam da budem dosta, znaš, ono, organizator i tako te stvari, da radim to, da organizujem drugim ljudima i sebi život. I da imam non stop neke planove. Čekaj, kao danas mana. Mi je slobodan dan, pa kao sad imamo sve. Jesmo to shvatili kao manu? Da. Stvarno? Pa mislim, kako ti kažem, ja često ne mogu da dočekam da se drugi ljudi odluče i onda im kao nešto nametnem, što stvarno bude, nije uvek prijatno. Koja ti je najveća prednost? Tvoja lična?
Šta više ceniš kod sebe? Pa kao god, ok sam kao sam. Ok sam lik. Šta najviše cenim kod sebe? Pa znaš šta? Ne bojim se stvari unapred, nego ako nešto mi je kao zadato ili to, ja sam u fazonu, ajde da vidimo šta će se desiti. Uh-huh. To mi olakšava život. Kako ti se završava dan? Pa zavisi kako kad. Ajde nešto, ili imaš neku rutinu, ritual, nešto? Pa ne imam rutinu, kod nas je jako često da se, retko da se te rutine uvedu. Imao sam to rutinu da kao svaki put to ostavim mobil i onda čitam pred spavanje. Ali u poslednje vreme mi se dešava i da to gledam seriju i onda zaspim u polu komi. Pesma koja ti se ovih dana vrti po glavi? You Want It Darker, Coen. Dobro muziku slušaš, čula sam u kolima. Ja slušam razne nešto. Mm-hmm. Ja bukvalno slušam od Sobija do Coena. Šta radiš tokom leta kad nemaš angažman ili uvek imaš angažman? Pa tokom leta, ako nemam angažman, pa ne znam, idem to, uglavnom odem Radu Bojanu, pošto kako smo snimali tamo film, nekako se tamo osjećam kao u dnevnoj sobi, imam sad tamo već i prijatelje, šta znam, i onda mi tamo bude film. Najomiljenije mesto u Beogradu? Pa sad se nešto često bio na Silosima. A, lepo. A u Somboru? A De Sol, vjerovatno da. Daj, reci mi nešto o tome. Pa De Sol je isto nešto na reci, kao neki, na reci, na kanalu. Na kanalu jedan kafić u kom se služi tako neka meksička hrana i tako te. Nemojte reći da u Somboru ima meksička hrana. Jeste, jeste, ali bolje nego ovo što sam u Španiji, oni kroketi i tako, okay. Ne znam šta. Jako je chill, inače ceo Sombor je to polako. To lagano, samo lagano. Ali vama mi je, znači ono, možeš se kupaš, sunčano je, sve fino tamo. Bajs voziš, pretpostavljam, kidaš. Pa, vozio sam, da. Da, u Beogradu ništa. Pa, u Beogradu ne. Ništa. Ne. Šta ću posljednje googlao? Daj da vidim. Bravo za hrabrost. Engleski kralj Đura. Zašto? I ko je to? Zato što smo sinoć gledali Peaky Blinders-e i kao ima hrvatski prevod. Mm-hmm. I fazonili smo, brate, ko je engleski kralj Đura? Da, kao šta je engleski kralj Đura? Čekaj, ko je ta osoba? Sjajno. I onda smo googlali i zapravo se ispostavilo da je to George V, verovatno. I to je to. Ajde vidimo biraj aplikaciju da ti malo švrljam po porukama. Jel daš nekad nekom telefon? Apsolutno ne. Čekaj. Evo. Niko ne zna tvoju šifru u slučaju da te nema sutra. Pa znaju. Znaš ono kao, dam ti šifru, uništiš ako se nešto desi. Kao šta ono, rip, pa kao, žao mi je. To mi je najbolesnija stvar. Evo, pored nas snimanje obaveštenja. Daj, reci mi koja aplikacija. Oni su mi poslali, Viber. Okej. Okay. Boomeru jedan. Yeah. Da, da. Nisam znao da se Viber ne koristi. Pa i Facebook se ne koristi. Facebook ne koristi, mislim ono, slabo koristim. Ali njega nisam nikad ni koristio, pošto sam shvatio u jednom trenutku da me uopšte ne interesuje šta drugi ljudi imaju da mi kažu povodom onoga što ja imam da im kažem. Mislim, to šire javno mnjenje. Ovo me interesuje, ovi moji. Dobro, slušam te pažljivo. Eto, dobio sam poruku, pored nas, obaveštenja. To je za film. Okej, okay. A ti? Ja... Koji si posljednjom poslao? Poslao sam Milici Majkić. Šta kaš? Do kad snima. A daj nešto sočinje, šta mi te poslovne stvari? Pa nisu poslove, evo. Requestove čitaš, ne čitaš na Instagramu? E, pa nekada uđem i pročitam. Bude tu zanimljivih stvari. Okej. Okay. Kažem, definitivno jedan od najskromnijih glumaca, a toliko si ono, gradska faca, toliko si, jao ne, neka mi neko izbije ovaj vojvođanski akcent. Ne, sad smo krenuli, gotovo. Sad smo gotovi. Zaista si ovako faca jedna, nema šta, iskreno ti kažem, jedan verovatno od najlepših glumaca ikada koji je ovde hodao. Koji je ovde hodao. Hvala ti. Nagrađivan. Neka čitaju, neka googlaju malo o tebi, ima dosta tu materijala, neka te gledaju na terazijama, neka te gledaju na malim ekranima, šta smo rekli, branilac. Branilac, ubice mog oca i deca zla.
Eto, to vas sve čeka sada kada krene sezona. Sad je vreme za kulturu, šta da vam kažem. Otprilike sezona kreće od naredne nedelje, je li tako? Da, do duše meni prva predstava 2. oktobra. Oktobar je u stvari ono zeleno svetlo, podizanje, spuštanje zavesa. Gledajte, Slavena došla, uživajte u njegovim fotkama na Instagramu. Ja ću to da kažem ovako vrlo slobodno i oslobođeno, jer smo se dogovorili da nema nikakve barijere i blokade. Tako je. Idemo samo direktno. Hvala ti na tim fotografijama. Hvala ti što si bio na WTF radiju, dođi mi opet kad god imaš nešto zanimljivo da kažeš. Ajde sakraj neku anegdotu ili nešto da si posljednji put čuo da je jako smešno. Ovo je glumac, aj reci nešto smešno. Aj reci nešto smešno, sad. Radio sam reklamu na albanskom Unazad. Prelepo, eto ti. Da. Tako da možda to mogu za sledeći put da pripremim. Šatrovački na albanskom. Ne, unazad. Cela rečenica unazad, zato što je valjda smo onda ga vraćali unapred, pa je to moralo da izgleda normalno. Aha, okej. Ne, išli smo ovako, pa smo vraćali unazad, zato što je trebalo da ispane nešto ja letim. Dovoljno, meni dovoljno. Njima dovoljno, tebi hvala što si bio na 100.4. Aj srećno sa tom sezonom i šta da ti kažem, vidimo se ponovo na nekoj žurci ili na daskama koje život znači. Ajde. Aj sad, hvala mnogo. Odjavi i ti imaš priliku da odjaviš emisiju. Svako dobro, slušajte WTF radio.